Oko budžeta. Znači, kaže se, ne možemo tako okvirno, prvo moramo da usvojimo i ostalo. Mi u budžetu 3 godine imamo procenu odokativnom metodom koliko bi koštala nabavka, recimo, planske dokumentacije za novu bolnicu. To nije tema. Naravno da nije tema, ali je tema, tako se pravi budžet. Znači, to sad kad nam kažete da ne može da se planira u budžetu, to nije tačno. Znači, to nije tačno. Vi znate kakav plan, sa kakvim planom izlazite i u skladu sa tim planirate aktivnosti i planirate budžet u skladu sa tim. Ja mogu da završim sad. Ako mogu ja da završim, mislim, elementarno, jel? Dakle, izlazite sa planom kvaliteta vazduha na javnu raspravu, a javno u budžetu koji je usvojen u ovoj sali pre koliko? 3 dana, 4 dana, niste planirali sredstva za realizaciju tog plana. Kakva je to poruka gradske uprave? To je ista ona poruka koju smo dobili i time što je, recimo, ova aktualna gradska vlast zaustavila projekat Sava park, koji je trebalo da bude najveći park u Srbiji, najveća zelena površina. To je iskustvo koje mi imamo sa gradskom upravom. Iskustvo koje mi imamo sa gradskom upravom je da su stabla koja su posađena na bivšoj deponiji ostavljena da se osuše. Niko ih nije zavio. Znači, to je gradska uprava, to je gradska vlast. To ovde, ko je napravio deponiju 300 metara od centra? Ja napravim. Pa kad napravio ta deponija, sam imao 8 godina. Znači, ja sam u 2. razredu napravio. Hvala vam što dobacujete, pokazuje kulturu, vaspitanje i obrazovanje. Svaka čast. Odlično. Hvala. Evo, zahvaljujem se. Evo, ako neko ne zna kako nam je ovako, kako nam jeste, evo, zato. Ovako, sledeća stavka. Dakle, sledeća stavka koja se tiče naše gradske uprave jeste da niko ovde apsolutno nema nikakvo poverenje oko toga da će ovo biti sprovedeno. U februaru 2023. merenjima bilo je jasno u kojoj kategoriji je vazduh. Broj dana u kojima je prekoračeno je bio veći nego što to sme za godinu dana. I plan nije donet na vreme, plan je donet da se ispoštuje zakonska obaveza. Gradska uprava nije pokazala ni jednog momenta dobru volju niti nameru da se to rešava, nego mora, zato što je zakon obavezuje na to. Koliko ljudi je u međuvremenu zbog toga što je neko čekao da ga zakon na to natera, došlo u tešku situaciju, koliko ljudi danas nije sa nama. Zato što je nekog zakon morao da natera na to da donese plan kvaliteta vazduha. Ja zaista ne razumem kako se na taj način ponašaju ljudi koji žive u ovom gradu. Ljudi, nama svima deca žive u ovom gradu. Nije lepo, ali to je činjenica. Ja vas razumem. To je činjenica. Ja se izvinjavam, samo da kažem. Ja stvarno ajde da apelujem na sve, dajte da se vratimo na temu. Jer vas razumem, vi ste političari i morate tako da pričate, ali nemojte... Nisam ja političar, meni deca žive u ovom gradu. Pa živim i ja, svi živimo, ajde da verujemo da hoćemo svi da rešimo ovaj problem. Hoćemo da rešimo problem. Evo ja i pričam o tome. Evo pričam o tome. Zaista su teške kvalifikacije reći da neko danas nije sa nama zato što grad nije... Mislim, nemojte. Zato što je vazduh u gradu loš, a grad nije uradio ništa da to spreči. Evo ja stojim iza toga. To je činjenica. Videlo se ne prije. To piše u planu, ljudi. Pa to piše u planu, ljudi. Jeste, ali... čekajte, jeste protiv plana. Znači, shvatate da to što piše u planu nije istina. Ne, nego hoću da... Pa je li istina ili nije istina? Istina je, ali nemojte reći da je gradska uprava kriva zato što neki ljudi danas... Kao što neko teta da trapezu i da ih zanimamo, ne bi li oni... Dakle, vrlo konkretno. Pa svi smo mi ovdje elokventni, svi se mi možemo prepirati i govoriti lepe reči, ali dajte da budemo konstruktivni, da predlažemo mere, hoćemo svi da se čujemo, da uvažimo primjedbe i da... Evo, hoćemo. Dakle, znači ja neću više citirati plan, pošto gradska uprava ima problem sa planom. Evo, zaista. Nemojte spinovati, stvarno. Ne spinujemo ništa, stavi ljudi to piše u planu. Nije, Ako mogu samo, znači, da završim. Meni je ovaj plan sjajan spisak želja, ideja i ostalo. Međutim, kako konkretno obavezujete ljude koje apsolutno ne interesuje šta se dešava u gradu, da ovaj plan zaista poštuju? Ljude koji jasno šalju poruku da ih uopšte ne interesuje, nisu pare odvojili za to u budžetu. Znači, mi se vraćamo na to. Evo, to je moje konkretno pitanje. Ja sam postavio
u pisanom obliku pitanja koja su vrlo važna, koja se tiču evidencije i kako dolazimo do toga, kako mi sprečavamo, dakle, kako idemo uopšte u to da nešto saniramo, a nemamo evidenciju šta nam je problem i tako dalje. Pretpostavljam da ćete to iščitati posle i ne bih zaista davio. Ali hoću da kažem, znači, ovdje moramo da podvučemo negde crtu, da budemo načisto potpuno, da mi imamo gradsku vlast i gradsku upravu koju ovo ne interesuje, koja nije isplanirala novac da se ovo realizuje.